Urbanizacija i širenje naselja uslovili su potrebu za pijacom, a poljoprivredni proizvođači su spontano počeli da donose voće i povrće i izlažu ga na platou koji je bio predviđen za izgradnju garaža. Pijaca braće Jerković otvorena je pre više od 40 godina. U to vreme poljoprivrednici iz okoline Beograda prodavali su voće, povrće i drugu robu direktno iz kamiona. Danas je ovo jedna od potpuno preuređenih beogradskih pijaca. Tokom 2017. godine mlečna hala, izgrađena 2015. je proširena i opremljena sa 18 novih rashladnih vitrina, pijačni plato je asfaltiran, postavljeno je 60 restilizovanih tezgi, a svi prolazi između tezgi prekriveni su leksanom u cilju zaštite zakupaca i kupaca od atmosferskih padavina. Dobar dan ili dobro jutro svim gledaocima Agrokanala. Evo nas na pijaci braći Jerković. Još jedna mala, skromna pijaca, ali nudi, tako su nam barem rekli, dosta domaćih proizvoda, odnosno ovde postoji dosta domaćih proizvođača. Korpa je tu, prazna trenutno i idemo sada da je napunimo. Sad, ja sam nekako navikla da se raspitam pre nego što dođemo na pijacu, da vidimo, rekoše nama domaći proizvođač da ste vi. Dobar dan. Dobar dan. Odakle nam dolazite? Iz Leskovca. Ja kažem, kad dolazim na pijacu, volim da se raspitam šta je to što od proizvoda iz Srbije možemo da nađemo na pijacama, a šta možemo da nađemo sve kod vas. Pa evo, od paprike, paradajsa, domaćeg, krompira, krastavac i luk. I imamo i belog luka domaćeg, koji je skroz izgubljen, nije kineski, što je najbitnije. Da. Znači, kineski beli luk, uglavnom na nas... Ima, ovo nije, ali, ima, ali ima na tržištu. Dobro, nama je bitno da ima našeg, to je najvažnije. Opet vidimo i kod vas nekoliko vrsti paradajza, nekoliko vrsti paprika. Hoćete da vam objasnite malo šta je za šta? Pa ovo je paradajz koji je hibrid. Ovo je domaći paradajz koji je izgubljen trenutno, ali sačuvalo se seme. Je li volovsko srce? Sam zapamtila ja kako se to zove. Jeste, volovsko srce koje je ukršten sa ovim volovskim srcima, najdužim. Ali je u suštini isto kao i ovo, evo. Koje je on već izgubio svoje, zato svi prilaze hibridima. Da. Znači, o tome se radi. Vi to proizvodite, kakvi su uslovi kod vas, odnosno kako funkcioniše proizvodnja leti, kako proizvodnja zimi? Po zimi, mislim, leti, evo sad trenutno, od svega ima pomalo. Znači, nije godina je rodna što se toga tiče, ali sad... Uslovi su otkupa drugačiji. Nagli je skok bio, sad je pad paradajsa, tako da. Jel proizvodite i na veliko, odnosno da li snabdevate i velike trgovinske lance? Da. Jeste zadovoljni cenom otkupa? Pa... To se ne pita, to sam shvatila da uvek može bolje da bude. Može bolje, ako je jedna gajbica 55 dinara, a otkup je 45, onda znajte gde se nalazi. Hvala vam puno. Kaži, prijatno sve. Prijatno. Danas ćemo pričati o namirnici koja ne samo da ima sladak ukus, već i lekovit. Pričamo o breskvi. Tokom leta pri velikim vrućinama, posle obilnog znojenja, breskva nadoknađuje izgubljenu tečnost, vitamine i minerale. Iskoristite sezonu svežeg voća i svakodnevno uživajte u fenomenalnom ukusu. Plod breskve sadrži dosta vode, a malo kalorije. Tako da je pogodna kao i diuretik i za čišćenje organizma.
ali sadrže i korisne sastojke, beta-karoten, belančevine, biljna vlakna, biljne masti, vitamine, gvožđe, eterična ulja, kalijum, kalcijum, magnezijum. Postoje preko 2000 vrsta breskvi nastalih ukrštanjem, ali sve vrste sadrže dosta vode, od 80 do 90% i mnogo korisne supstance i nisku kaloričnu su. Jedna od najzastupljenijih vrsta na srpskim pijacama jeste nektarina. Ono što je najvažnije da znate jeste da breskva nema samo savršen sladak ukus i ne deluje samo osvežavajuće na organizam, već je i lekovita. Ima diuretski efekat, snižava krvni pritisak, pročišćava organizam, podstiče i olakšava varanje, sadrži antioksidanse kojima pripadaju beta-karoten, vitamin C i selen. Evo, došla ja ovde kod vas, dobar dan, gospođo, i kažem da hoće da napravim neku dobru čorbu ili supu, mogu sve kod vas da nađem. Sve što želite. Šta nam nudite sve danas? Imamo šangarepe, belu zelen, veze, papriku jutu, krompir, kupus, paprike, jedna, druga, tri vrste imamo. Imamo luka, paradajz, peršu, beli, tikvice, šta ću drugo, nema ništa. I koji je vaš recept za jednu dobru čorbu? Šta treba sve staviti? Stavim jednu dobru vezu, jedan kilogram dobrog mesa, ako ćete lepo. Eto, šta ćete drugo? Celer. Neki krompir možda? Pa ne, ja ne stavljam krompir. Ne? Ne. Ja to kad stavim refresh, kad stavim samo šangarepu i belo, a u supu ne stavljam krompir. Dobre, ali za neku čorbu može se ubaciti i krompir? Može sve i krompir. Neko voli plavi paradajz i tikvice, ubacu sve. Dakle, na vi dolazite? Odavde iz Velike Mokrice. Je li ovo vaša proizvodnja? A, ovo je od Leskovački paradajz, to tamo. Ovo drugo je, ovo je odavde, sve. Da. Odakle nabavljate Leskovački paradajz, ili od nekog od... Od komšija, da. Znači, pomažete se. To stvarno nema moje. Hoću njihovo to, mislim, iskreno kažem, sve dodam, samo zdravo. Ovo drugo je naše. Pravite posao jednim drugima, a vi imate raznovrsnu ponudu na vašoj tezgi. Pomažemo se. Dobro, hvala vam, puno sreće s radom, želim pa se vidimo. Stvarno morati da pravim supu. Da pravim supu. Evo, pravu supu da pravite. Hoću, hvala. Jeste udate? Nisam, ali kao da jesam. Pa dobro, imam četiri ćerke, dve rade Navikli ste već da u obilascima ovih pijaca volimo da popričamo i sa ljudima koji dugo već rade ovdje, drže tezge. Dobar dan! Dobar dan! Ja kažem da treba da podelimo sa našim gledalcima i iskustvo neko kada je pijaca u pitanju. Kako je vaše iskustvo? Pa znate šta, ipak je naša pijaca bogata. Mislim u celome gradu. I okolina pogotovo je bogata i sa voćem, ali ima svega i povrće i voće, vidite sami. I još što je najvažnije da nam je voće i povrće ukusno. Vidimo, kod vas meni se zaista ove šljive jako dopadaju. Pa vi ćete da se poslužite njima kad, pre nego što odete. Malopre sam rekla o ekipi, kažem, nemojte da odete s pijace da niste ništa jeli. Kakav je to način? Koja je cena? Kako ide ovo sezonsko voće sada? Evo vidite sami. Niske su cene u odnosu na protekle godine. Ništa se mnogo nije promenilo. Odakle su šljive? Iz Zaklopače kod Grocke. Znači, je li vaša proizvodnja? Jeste, jeste, evo to mogu svi da vam potvrde okolo mene. Jeste. I ovako kada prođe, ajde da kažemo, vreme da se šljive jedu kao prosto voće, od njih možemo praviti džem, možemo praviti slatko, možemo praviti rakiju. Može rakiju, da budu malo veseli ljudi. Može, i domaćice kompot, neki džem, a domaćini rakiju. Kompot, može džem, može
Lepo je od šljive, sve što se ostane. Pravite vi? Koliko imam vremena. Koliko mi vreme dozvoljava, ali naravno da moraš nešto za zimu da ostaviš. Ne možeš baš da sačekaš, imaš i decu, imaš unučiće, ne možeš da sačekaš baš da nemaš teglu, a proizvodiš. Tako je. Je li imate neki recept koji možete da podelite sada sa nama? To je evo, šljive najobičnije. To se uveče iz cepa stavi, prelije šećerom i sutra dan se kuva i to je to. Malo više se kuva da bi bio gušći i to je to. Dobro, hvala vam. Ajde da se zasladimo sada da vidimo kako je to. Nemoj da gledam. Oću. Izvinjavam se. Aha. Je li tako? Fenomenalno. Stvarno su odlične. Jel vam se dopadne? Odlično, odlično. Ja vam kažem, nema lepšeg od Smedereva do Beograda, lepšeg voća nema. Evo, stvarno je odlično. Lito, ako s njima nema veze. On predaje na jednom koleđu u Londonu. On kaže da tamo jedete bananu, krušku, naranđu, ne znate šta je. E pa zato smo... Živa istina. Zato smo mi ovdje da pokažemo našim gledaocima šta treba jesti. Hvala vam puno. Evo videli ste kako danas izgleda pijaca braće Jerković koja se nalazi u istoimenom naselju. Meni ne preostaje ništa drugo nego sada da idem kući da napravim jednu dobru supu, a posle toga i da se zasladim ovim šljivama koje smo imali prilike da probam i da se uverimo koliko su slatke, a vi ostanite uz program Agrokanala. Doviđenja!